U Nišu si bio pola sezone. Da. Tu si prihvaćen, bio dobro, kako je? Jesam, jesam. Imao sam super trenera. Znači sve... Šta podrazumeva to da ste primili dobro? Kako sve uslovi imao? Ti si i dalje živeo u Pirotu? Da. Pa, na primjer, zatreba mi nešto za trening, oni mi daju, jel, sve mi srede. Jesi imao opremu, bicikl? Da, da. Za vreme takmičenja, koliko si išao na treninge? Koliko puta? Jeste plaćali put? Jesu, sve su plaćali. Samo, mislim, nemam zamjerku za Niš, baš je ono sve... Klub se zvao? Najsus, 018. Jesi za njih osvajao prvo mesto? Jesam, jesam. Tako si vozio? Jesam. I onda se pojavio Lotus? Pa, Najsus se već ugasio zbog dece što ne treniraju više toliko. I onda Lotus se podigao baš dobar u Srbiju, mislim najbolji sad. To je mađarski klub koji sarađuje sa srpskim kao... Sombor. Da, sa Somborom, gradom. I onda ja sam teo da se trkam više u inostranstvu. Išao sam sa reprezentacijom, a iz taj klub Lotus ima dosta koji su u reprezentaciji. I onda smo naši sami... koji tamo da. Su samo članove, ja voze za Srbiju. Jeste, ja sam se preko njih upoznao sve. I teo sam da idem i ja u inostranstvo, jer sam već bio, ali sam teo još više da napređem i to, jer ja ove sezone sam video što više se trkam u inostranstvo, to sam bolji. Pravio sam rezultate u Slovačku. Dobro, ajde da te zaustavim. Lotus, jesu to bile brdske trke ili si već krenuo drumske? Sve drumsko za Lotus. Šta ste rekli, nemoj više, mi radimo više drumske trke, nećemo da radimo ove brdske. Pa, generalno rade sve za drumske, da? Samo što mogu rekreativno samo se bavim MTB-om, to planinsko. Da. Tebi, ti si do tada vozio više brdske. Da. I ovo na ravnici ti je bilo lakše, ali napornije. Psihički napornije, izvinite što prekrije. Tako je. Psihički napornije, ali lakše ovako. Da. Kaži mi, ta prva trka drumska, bila je u dresu Lotusa? Nije, u Najsusa. A, u Najsusa? Da, da. I tu kako si prošao? To mi je baš prva trka, tu sam, to je bilo u Kraljevu, baš, mislim, nisam dobro tu trku odvezao, jer ništa nisam znao o tome. Znači, to je drugi svet, tu nema, na primjer, tu ima i zavetrine i sve, ja to nisam ništa znao. Ja, na primjer, sve sam vodio prvi, krenemo na trku, ja sve vodim prvi, a ono, fora je da... A oni se krivi za tebe? I samo skupljaju snagu i onda skoši, nema uvjetu. A ja u planinski biciklizam, ti koliko imaš snagu, samo to pokažeš i to je to. I veštine što treba, znaš, da skočiš i to. Tako da... Kad te ovako slušam, izazovnije i složenije drumski. Jeste, treba... I taktički i... Treba dosta mozak da imaš. Tu, kaže mi dosta trener, pametniji dobija, pobeđuje umjesto jači. Jer jačeg možda umoriš dosta i onda, eto. I ti si razumio šta treba taktički da radiš, pa to da se... više ne vučeš ti prvi, da, to da, sam da odmah... si u toj prvoj vodećoj grupi, glavnoj. Da, to sam odmah naučio posle te trke. Nisam, niko mi nije ni pričao, jer Najsus se bavi samo MTB-om, to po planinu. Da. I onda trener nije baš znao, nisam ni ja mogao odmah to iz prvog puta i da je znao da mi kaže prvi put, malo je nezgodno. I onda... Kad si otišao u Lotus i dogovarao sve, pretpostavljam da su svi detalji dogovoreni jer znam da su oni precizni u svemu. To je bilo koje godine? 2022. Prošle godine? Da. Ti si upisao školu? Da. Ti živiš u Pirotu? Ideš u školu u Beloj Palanci, da. Treniraš u Pirotu po programu, a ideš na trke u Sombor, odnosno šta ti klub kaže. Da. Je li to otprilike tvoja linija? Pa jest. Treniram kući, idem u školu u Beloj Palanci, vratim se. Mislim, prvo idem, pa onda treniram
i dogovaram se s trenera da vidimo za trke kako i šta s put i to i onda Ajde, malo se šalim. Do Bele Palanke ili ideš biciklom ili... išao sam i u školu, ali nezgodno jer idem ujutru, pa posle mora i trening da obavim, tako da je Da, nezgodno. išao si autobusom. Da. Kako te škola služi? Škole super, imaju razumevanje na mene. Imaju razumevanja, Da. pustaju te. Dobro.